i posledicama te korupcije na srpsku ekonomiju, ali jedan od najozbiljnijih, najalarmantnijih pokazatelja gde zaista ide srpska ekonomija je taj parametar zaduživanja. U zadnjih skoro 10 godina, evo, od kad imamo ovu vlast koju imamo, Srbija se spolja zadužila za 13 milijardi Predsednik se hvali rastom, ekonomskim rastom. BDP Srbije je porastao u tom periodu za 10 milijardi evra. Znači, u zadnjih 10 godina porasli smo za 10, a zadužili smo se za 13. Prema tome, to je apsolutna šarena laža da se danas živi bolje, da živimo u zlatnom dobu, da smo na najboljem mogućem putu, da nam se svi klanjaju i aplaudiraju. Pogledajte u novčanik, pogledajte koliko šta košta, to vam je najbolji pokazatelj. Ali ako hoćete da se izmaknete sa strane i da se gađate ciframa, da razmatrate te ekonomske cifre o kojima on priča, ovo je najbolji pokazatelj. Za 10 milijardi rasta, 13 milijardi zaduženja, koje ćemo da vraćamo mi. Ne samo mi, već i naša deca. Ovo je ekonomski model koji se bazira na uvođenju u ropstvo. I to uglavnom uvođenju u ropstvo prema stranim investitorima i stranom kapitalu. Tako nešto je jako opasno. Jer danas, sutra, ti kojima mnogo duguješ će doći kod tebe i tražiti ono što je njihov interes, a taj njihov interes ne mora nužno biti u saglasnosti sa vašim, zapravo obično nije u saglasnosti sa vašim. Ovo je ekonomski model u kome se te milijarde koje se zajme napolju preko određenih kompanija isisavaju iz budžeta i stvara se nova klasa ne multimilionera, nego ljudi milijardera. Ako odete do Beograda, ono što vidite u Beogradu je zapanjujuće. Vi ne možete u Beogradu da prođete ulicom od džipova, novih džipova, sa beogradskim registracijama. Vi gde god da se okrenete, niču neke zgrade preko kojih se zapravo pere novac koji je isisan iz budžeta. O tome ćemo pričati od sledeće nedelje, pa do kraja ove godine, sve dok tome ne stanemo na put. Stotine miliona mesečno, evra, se isisavaju iz budžeta. I stvara se nova klasa multimilionera i milijardera. Kada Narodna stranka govori o revanšizmu, pošto je to postala tema, kad smo rekli da će morati svi da plate i da će biti revanšizma nakon promene vlasti, digle se kuka i motika, napadaju nas svi živi. Da vam kažem nešto, ne bude li revanšizma, ali po zakonu, ne bude li pedantnog obračuna sa svim onima koji su se ogrešili u ovom periodu, za par godina ti će da nam se vrate na vlast. Nakon što ih promenimo. To su ljudi koji imaju stotine miliona evra u svojim džepovima. To su ljudi koji će sutra moći da otvaraju nove televizije, koji će moći da kupuju medije, koji će moći da korumpiraju ljude, koji će moći da formiraju partije na dobar dan, na 1-2. To su ljudi koji će onda da uzmu u svoje redove sve oni koji su se ogrešili u ovom periodu i da ih debelo plate da bi zadržali svoje privilegije i stotine miliona i milijarde koje su oteli od građana.
Ja kad kažem revanšizam, ja nisam rukovođen željom za osvetom. Ja sam rukovođen željom da se u ovoj zemlji konačno izgradi jedan normalan sistem u kojoj će prestati novac da kupuje politiku i da nas usmerava kako mu je volja. Narodna stranka je jako ozbiljno pristupila formiranju, jako ozbiljno pristupa politici, jako ozbiljno pristupa ideološkom sklopu u okviru koga delujemo. Mi želimo da normalnost vratimo u Srbiju i mi želimo da Srbiju ponovo vode najbolji, a ne najgori. Vi dobro znate kakva je vaša situacija sa vlastima u Negotinu, kakvi su to štihovi. Ja to nisam znao, ali sam naučio od Krste, čuo sam od Krste i gledam Krstine klipove, inače svi širom Srbije gledaju Krstine klipove i oduševljavaju se načinom na koji on to plastično predstavlja. Ostatak Srbije je tako i naučio kakvi su to štihovi koji vode trenutno Negotin. Ali verujte mi, gde god u Srbiji zakoračite, kud god se okrenete, svi su takvi. Uključujući i one na vrhu. I mislim da je Narodna stranka danas antipod ovome što imamo na vlasti, po mnogo čemu, uključujući i po ljudima koji nam se priključuju i staju u naše redove. Juče sam proveo ceo dan u Kragujevcu, imali smo tu čast da nam pristupi uverljivo najuticajniji i najpoznatiji kragujevački lekar, čovjek koji je predvodio krizni štab u Kragujevcu, inače epidemiolog tokom ove zaraze. Svi ga znaju u Kragujevcu i ovo mu je prvo angažovanje u politici. Doktor Predrag Delić. E takvi kao što su doktor Delić danas stupaju u redove Narodne stranke svuda po Srbiji. U rukovodstvu Narodne stranke su ljudi kojima je politika poslednja stvar koja im treba u životu i kojima bi mnogo lakše i jednostavnije živeli. Da se ne bave politikom, da nemaju opterećenja koje dolaze iz bavljenja politikom danas u Srbiji. Svi su ostvareni u svojim profesijama, svi jako dobro mogu da zarađuju od svojih profesija. Mi u vrhu stranke nemamo ljude koji su se samo bavili politikom i jedino politikom u životu i o tome je Miki pričao. Svi mi koji smo u vrhu Narodne stranke imamo neki svoj poziv, od njega živimo i od njega nameravamo da živimo u budućnosti. Politika treba da bude način na koji neko odluči da doprinese širom dobro, odnosno zajednici u kojoj živi. Ne da se okoristi. Danas u politiku stupaju oni koji žele da ostvare određenu korist. Individualnu i porodičnu. To je potpuno naopako. U normalnoj zemlji, u normalnim okolnostima. U politiku ulaze oni koji žele da daju, a ne da uzmu. Danas je to postalo nezamislivo, ali upravo to je ono što želimo da vratimo u Srbiju i zbog toga su danas u rukovodstvu Narodne stranke od lokala, ljudi kao što je Krsta, pa do rukovodstva, oni koji danas sede oko mene i za kojima sam izuzetno zahvalan za njihovu podršku i poverenje. Zamislite se samo za sekund Srbiju u kojoj je umjesto Maje Gojković ministar kulture Siniša Kovačević. Ili Nedimović, ministar poljoprivrede koga imamo danas u odnosu na Miroslava Aleksića, koji se zaista time bavi, od toga živi i nakon što prestane da se bavi politikom, nastavit će da se bavi poljoprivredom. Pa zamislite našeg najobrazovanijeg generala u 21. veku. To nije preterivanje. Najobrazovaniji srpski oficir u 21. veku je Zdravko Ponoš. Pa jel hoćete da vam sistem odbrane vodi
Takav čovjek ili Vulin. Pre njega Slina. Ja prosto kada postavim ljude koje ima Narodna stranka, dakle, Nedimovića i Aleksića, Maju Gojković, Sinišu Kovačevića, Vulina, oko bije ćemo kasnije. Imamo mi kadrove i za bivu, ali o tome ne, to je tajna služba, o njima ćemo ovaj, kasnije. A i ne, zamislite ljudi, Darija Kisić i Sanda Rašković-Ivić. Mi ljudi imamo najbolje pravnike u Srbiji. Dva najjača advokata u Srbiji su Borivoje Borović i Vlada Gajić. Vidite sistem pravosuđa u Srbiji. I svi mi u Narodnoj stranci gledamo svoje angažovanje u politici kao samo jednu epizodu u svom životu. Bavili smo se nečim u prošlosti i to mnogi od nas na neki način uspešno. Sad se bavimo ovim da bi Srbija ponovo postala normalna zemlja. Nakon što ponovo postane normalna zemlja, ponovo da ćemo imati normalnu zemlju. Ova zemlja ima apsolutno sve što je treba da bi bila uspešna i prosperitetna i da bi u njoj mogla da se pristojno živi. Jedini razlog zbog čega se u Srbiji, uoliko bogatoj, prirodno bogatoj Srbiji, sa ljudima kakvi imamo, jedini razlog zašto se ne živi onako kako bi moglo da se živi i zato što je sistem duboko korumpiran. Ne samo politički, već i pravosudni, obrazovni, zdravstveni, koji god hoćeš. Saseći korupciju, prepoloviti je. I vi ste već stvorili okolnosti u kojima više ljudi nemaju potrebe da odlaze iz ove zemlje. Vi u ovom delu Srbije dobro znate koliki je problem, demografski problem koji imamo. Ovo je možda jedan od najpogođenijih delova Srbije u demografskom smislu. I ljude ne možeš da kriviš kada odluče da odu. Jer šta će, gde će, od čega će da žive? A ti kad se okreneš ovde, ovde možeš da živiš od čega hoćeš. Bukvalno možeš da živiš od čega hoćeš. Da li od zemlje, da od turizma. Ma s čega apsolutno hoćeš možda.